I na kraju, gospodine Svilarov, veoma često u poslednje vreme, a zahvaljujući vašem reagovanju, uspostavlja se saobraćaj na putu Temska Toplido. Veoma često dolazi i do problema s obzirom na sneg koji tamo često pada. I u svakom slučaju jedna od deonica koja će biti veoma važna s obzirom da vodi ka Staroj planini je konačni radovi na tom delu. Jeste da je konfiguracija teška, ali recite mi u kojoj ste tu fazi? Ovako, što se tiče tog putnog pravca, znamo i tačno je da je on jedan od naj, da kažemo, loših u teritoriji cele opštine, da se stalno dešavaju tamo odroni, da je praktično samo odvijanje saobraćaja veoma otežano i čak opasno. Što se tiče tih urgentnih intervencija, znači to kada se bude desili, kada se to dešavalo, reagovali smo onoliko brzo koliko smo mogli i za par sati, kažemo, opet osposobljavali tu deonicu koja je u tom trenutku bila ugrožena. A što se tiče sanacije samih klizišta koje su praktično tamo najugroženija, tri klizišta su trenutno tamo najaktivnija. Po tom pitanju znate da se radi projektna dokumentacija. Firma Harmonija projekt iz Valjeva radi na tome, s obzirom da mi nemamo kapacitete stručne za takvu vrstu projekta. Mi smo s njim stalno u komunikaciji. Ja sam pre neko vreme i dao izjavu da je idejno rešenje za sanaciju tih klizišta, izgradnju potpornih zidova sa svim tim geomehaničkim ispitivanjima završeno. Trenutno se radi na prikupljanju uslova i očekujemo da, sada je to pitanje zbog ovih okolnosti, ali bila ideja da otprilike mesec, s obzirom na ove okolnosti vidjet ćemo, neka predračunska vrednost za sanaciju klizišta i puta u tom delu je nekih 22, čini mi se, miliona dinara. Kako će se finansirati, vidjet ćemo, neki razgovori sa kancelarijom za javno ulaganje su, da kažem, započeta. Da li će to moći se finansirati i kada, kad zaista u ovom trenutku ne mogu da dogovorim, naravno, kažem, prvi ili zadatak da imamo prekomentaciju, da bismo mogli da kasnije apliciramo za eventualno dobijanje sredstava. Ali, kažem, očekujemo da taj projekat po nekom prvom planu otprilike do kraja aprila bude gotov. Da li će to tako biti, vidjet ćemo, kažem, zbog ovih novih okolnosti. Pre neki dan, ajde samo još to, pre neki dan Miljan Stojanović, inače VD predsjednika mesne zajednice Topli Do, nosio je hranu u Zaskovce i taj put tamo je užasan. Da li je on negde u planovima? Nisam čuo pitanje s obzirom da je... Zaskovce, put za Zaskovce. U ovom trenutku ne, dakle mi trenutno ne, naš fokus na se koje je najtišnje deonice, a svakako u perspektivi, kao što sam nekoliko puta i ponavljao, moj lični cilj i naše preduzeće da projektnom dokumentacijom pokrijemo sve putne pravce na teritoriji opštine Prt, koji nemaju trenutno asfalt i na tom, u tom cilju, kažem, mi radimo i ovih prethodnih godina niz projekata prema našim selima koje nemaju dobru putnu infrastrukturu.